džaba nam svako obrazovanje ako dobijemo taj jedan paradoks gde imaš jedan onako masovni medij koji se zove televizija i koji, ne znam, 12 časova od svojih 24 sata vremena sa budalama, sa polukliničkim slučajevima, sa duhovnim izmetima. Neću da sudim, i to su neki ljudi kojima takođe bi se moglo pomoći, koji bi takođe trebalo da dobiju neki savet, da se pokrenu, da svoje živote usmere ka nekim plemenitim ciljevima. Tako da, ono, nemojmo da pričamo o obrazovnom sistemu kad taj sistem, kao i svi drugi sistemi, nemaju dovoljno dejstva. Istinski sistem je ono što je dejstvo tvoje, ono što tebe pokreće. Šta tebe pokreće? Moj sistem je da remetim sistem. Ali u onom plemenitom smislu da remetim sistem. I namjerno to kažem, moj sistem je da spajam nespojivo. I baš mi je drago što ja i snimam, i što se bavim i proizvodnjom, i što sam na traktoru, što sam u automobilu, što sam u kostimu, što sam u radnom modelu. To je divan jedan sistem, ali samo je stvar, ono, da li je, šta si izabrao, šta hoćeš ti da bude tvoj sistem. Mlati tim pištoljima, ću da me ubijaš! Jer ti stvarno misliš da ćeš odavde živi da izabiš? Sa šljivom na jeziku su nas uspavljivali, doduše neke stare generacije. Slatko od šljiva, čuli ste da postoji. Postoje laža, ona, pa ti onda majka ti umoči onu lažu u slatko od šljiva, pa ti zaspiš. Pa si onda prvu krađu napravio tako što ukradeš tu istu teglu kad porasteš. Pa su ti onda devojku isprosili sa buklijom u kojoj je bila sipana šljiva. Pa si se eventualno sa tom devojkom video ispod šljive. Pa si sa tom šljivom su te pratili u vojsku. Pa si tu šljivu trgno na eks pre nego što kreneš da se tučeš za svoju zemlju i za svoje korene. Tako da, šljiva.